Dakle, vreme za našu temu dana u kojoj pričamo o tome da li se propuštaju važne vesti koje su na neki način sada u drugom planu zbog dešavanja u Ukrajini i koje bi mogle biti eventualne posledice toga. Naši gosti su predsednik NUNS-a Željko Bodrožić i urednica Istinomera Milena Popović. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovde. Dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, logično je da mediji se bave Ukrajinom u trenutku gde, s obzirom na to da je tamo izbio rat i da sav fokus bude na to. Međutim, da li primetite da se propuštaju važne stvari koje se tiču unutrašnjih prilika u Srbiji? Pa verovatno obični čitaoci, ja kao profesionalac koji po čitav dan ili pravim vesti ili čitam i gledam vesti, vidim i ove druge, naravno, naslove, ali s obzirom da je ovo najveći rat koji se desio i preti da postane veliki rat, sasvim je logično da su se sve oči okrenule ka Ukrajini i ka tom sukobu. A ove naše teme su i dalje prisutne i razumljivo je da u ovom trenutku ljudi uplašeni od onoga šta će biti sa ratom, dokle će stići, koliko će se to odraziti na naše prilike, su prevashodno okrenuti ka tome. To je ono što je sasvim normalno. E sad, u ovakvim prilikama pitanje je da li se neke stvari provlače ispod radara dok se mi zabavljamo sa velikim svetskim problemima. Verujete li da ovo može biti prilika da recimo se radi nešto što se kaže u narodu ispod žita dok je čitav fokus na Ukrajini kada govorimo o situaciji u Srbiji? U svakom slučaju, kao što ste rekli, potpuno je logično da se mediji bave jednom ovakvom temom koja je uzdrmala čitav svet, a ne samo naravno Srbiju. Ono što je, međutim, što bih ja negde istakla kao veći problem od toga da li se mediji kojim se vestima bave je zapravo način izveštavanja medija o ovoj samoj temi. Ono što negde vidimo kao jedan problem je taj, ako pogledamo analizu organizacije CRTA, medijsku analizu koja je pratila prethodnih mesec dana izveštavanje medija, najgledanijih, najčitanijih televizija, dnevne štampe i portala, vidimo jedno potpuno polarizovano, jel te, odnosno jednostrano izveštavanje najuticajnijih medija u odnosu na ukrajinsku krizu. I rekli bih da je to zapravo problem sa kojim se trenutno suočavamo kada je medijsko izveštavanje u pitanju. A teme koje sada možda nisu u nekom piku će svakako doći na red, nadamo se, što pre, jer se nadamo da će se što pre ova kriza i završiti. Možda najbolji primjer kada pričamo o tabloidima jeste ono što se desilo na naslovnoj strani Informera kada je krenuo rat koja je zapravo, Informer je objavio da je Rusija napala Ukrajinu i Ukrajina napala Rusiju. Odnosno da je Ukrajina napala Rusiju i onda su zapravo tabloidi počeli u tom duhu da izvrše. Koliko je to opasno? Naši, uslovno rečeno, mediji su samo nastavili da rade ono što su radili pre toga. Znači, samo su promenili temu, pristup je isti, način izveštavanja je isti, to je taj jednostavni pristup i ovde se samo nastavilo to navijanje za jednu stranu. Mi imamo u unutrašnjem planu medije koji sakrivaju istinu, koji lažu na dnevnom nivou, sve u korist vladajuće partije, a sada ti mediji koji su naklonjeni Aleksandru Vučiću i naprednjacima uglavnom su i naklonjeni Rusiji i oni primenjuju isti način novinarstvo, ako to može da se nazove novinarstvo, kao što su radili do sada. Znači, laž, poluistina, targetiranje, sakrivanje nekih činjenica, preuveličavanje nekih drugih činjenica, ono što isto tu isijava, to je ta mržnja prema drugoj strani, znači vi ne vidite tu retku empatiju prema žrtvama, koliko god da navijate za Rusiju, opet postoje neke žrtve prema kojima morate da imate pijetet i da se odnosite profesionalno i ljudski na kraju krajeva. Toga svega nema, jer oni su
tako radili svih ovih godina i samo su se prebacili na drugu temu i isto isijavaju zlo. I ono što je isto primetno, to je da što je veća nesreća, to su oni još zlobni. I mislim, neverovatno je da ovih dana imate ljude koji faktički navijaju za nuklearni rat. Mislim, kao da su, ne znam, da li su Buba Švabe, ne razumem tu potrebu da neko uživa u najavi apokalipse i potpunog planetarnog uništenja. A to primetite to sijava iz tih naslova. Na društvenim mrežama, pošto su društvene mreže zapravo negde mesto gde možemo da čujemo takve stvari ili među ljudima, među... Pa, društvene mreže i čaršija su sasvim legitimna mesta gde se mogu valjati gluposti i laži i neproverene informacije. To je na kraju krajeva demokratija, ali mediji su registrovani, moraju se ponašati u skladu sa zakonima, kodeksima i to je ono što ih odvaja od društvenih mreža, od glasina, od čačijskih priča. Znači, mediji moraju da rade po uzusima profesije i po onome što piše, znači, u kodeksu i što on nalaže zakon, a to je da objektivno i pravovremeno izveštavate i obaveštavate svoje konzumente. To ovde nije slučaj ni kada je domaća politika u pitanju, a sada vidimo da se to prenelo i na svetsku politiku, ne prvi put, jer i do sad su naši tabloidi tako bili neobjektivni u pogledu Rusije, a i drugi stvari u svetske politike, i to je ono što je sasvim logična posledica tog našeg uslovno rečeno novinarstva. I sad moram da vas pitam takođe, jedna od stvari koje je doneo rat u Ukrajini jeste i gašenje medija u Rusiji. To je takođe neki vid cenzure. Na koji način posmatrate to? Dakle, to prosto ne može da se posmatra, da kažemo, prvolinijski. Sa jedne strane, cenzura, odluka o bilo kakvoj cenzuri jeste kontraverzna uvek odluka i da, zaista može da donese i neke kontraefekte zapravo od onih koji su sa kakvim su idejom donete. Međutim, sa druge strane, dakle, mi smo zaista, svet se nalazi u ratu i prosto Evropska unija, recimo, je zaista medije Russia Today i Sputnik ne doživljava kao medije, već ih doživljava kao propagandna glasila. I sa jedne strane, ne možemo kažemo, legitimno je, odnosno očekivano, ne možemo kažemo legitimno, ali očekivano i nije iznenađujuće da neko pokušava da... Neko to posmatra kao dvostruke aršine, ipak je to gašenje medija. Bez obzira, neko veruje tim medijima, neko se u tim medijima obaveštava. Zato me interesuje vaše mišljenje, na koji način to posmatrate? Cenzura i uskraćivanje informacija nikad nije donela dobro. Ovo je sad su ratne prilike, što kaže koleginica, za očekivati je ovakav nastup zaraćenih uslovečeno strana. Ali opet mislim da u današnje vreme tehnologije i skidanje sa jedne platforme vi nećete sprečiti neke ljude da dođu do tih medija, a s druge strane pojačat ćete interesovanje ljudi za te medije koji su uslovno rečeno zabranjeni. I to je u startu po meni pogrešno. Naročito zbog činjenice da vi imate i medije koji su daleko, naravno, slobodni i Slobodnu Evropu, Deutsche Welle, koji su isto državni mediji, znači mogu se podvesti pod iste stvari kao i Russia Today i Sputnik. I zato treba biti oprezan kad se takve stvari donose. Evropska unija je tako rešila, verovatno će biti pritisak i na nas, ali to se već po sili prilika dešava jer su skinuti sa satelita, pa tako da i naši provajderi teško mogu da dođu do njih. Ali mislim da daleko sežno to ne valja, jer zaista stvara se dva bloka, svako će imati svoju istinu, te istine se udaljavaju i jednostavno će ljudi
ostati uskraćeni za jedan deo informacija. Mislim da pametan, normalan čovek žudi da ima što više informacija, da vidi čak i one koje su uslovno rečeno neprijateljske. I, kažem ponovo, u današnje vreme će moguće takva odluka napraviti kontraefekat, a kod mene, koji sam ovih dana prebacivao i na Russia Today, da vidim i tu stranu. Naročito kod teoretičara zavere. Da, izazvati potrebu da ja nađem ruske medije na drugim mestima. Možda sada najbolje bi bilo da odemo do Moskve zajedno, odnosno da čujemo moju koleginicu Aleksandru Godfrou, koja već danima izveštava iz Moskve. Evo, Aleksandra, mi ovdje u studiju pričamo upravo o temi medija. Pre nego što ti postavim pitanje u vezi sa tim, interesuje me samo koje su poslednje informacije kada je reč o pregovorima. Znači, što se tiče pregovora, dakle, oni su sada u toku, to je ono što znamo. Ruska agencija RIA Novosti prenela je kao pozitivan signal da su se delegacije rukovale, pozitivno odreagovala i rublja na ovu novost, ali su pozicije strana i dalje u stvari prilično suprotne. Uoči ovih pregovora je Dmitro Kuleba, koji je ministar spoljnih poslova Ukrajine, on je kazao da ne dolazi u obzir kompromis oko teritorijalne celovitosti Ukrajine i da je njihov prevashodni plan za današnju rundu pregovora pre svega organizovanje humanitarnih koridora, zatim prekid vatre i vraćanje na situaciju pre 8 dana. S druge strane, Rusija je zvanično izjavila da je krajnje zainteresovana za pregovore kako bi se prekratilo krvoproliće, ali je Putin pre početka ove runde pregovora takođe kazao u razgovoru sa Makronom da ukrajinska delegacija odugovlači i razlači i da to neće doneti zapravo ništa dobro, da može da dovede do toga da zahtevi Rusije postanu još veći. Rusija naime smatra da su njeni zahtevi zapravo u ovom trenutku minimalistički. Pratit ćemo to, naravno, više informacija o samim pregovorima bit će u našem dnevniku. E sad da se vratim na ono što je i tema ovde kod nas u studiju. Kako su ruski zvaničnici, ali i građani reagovali na informaciju da tamošnji mediji više ne mogu da budu emitovani u Evropi? Odnosno, da li su građani uopšte obavešteni da ruski mediji ne mogu da rade u Evropi? Prvo moram da popravim, ne svi ruski mediji, nego Russia Today i Sputnik. I jesu obavešteni, naravno, da je u Evropskoj uniji zabranjeno emitovanje ovih medija. Koliko znam, već u nekoliko zemalja je prekinut signal Russia Today i Sputnika. Oni znaju o tome i pre svega zbog toga što se i ranije dešavalo da se pre svega Russia Today suočava sa problemima i optužbama, da širi antivakserske informacije, da podstiče nerede u zemljama Evropske unije ili širi lažne vesti. I ranije je i Ministarstvo spoljnih poslova, između ostalih Rusije, reagovalo optužujući Zapad za licemerje da sprečava informaciju, a iz Russia Today poručuju da su oni ti koji daju sve uglove gledanja. Moramo da podsjetimo da je Russia Today osnovana pre svega za strano tržište, da stranom tržištu predstavi ono što je zvaničan stav Rusije, onako kako Rusija želi da se stvari posmatraju i smatraju. Tako je kada je osnivana, to zvanično bilo objavljeno. Tako da je ova informacija ovde prokomentarisana upravo kao to. Eto, pozivate se na slobodu medija, a zatvarate naše medije jer vam ne odgovara ono što oni imaju da saopšte. A kakav je bio odgovor Rusije upravo na to? Da li su u Rusiji ugašeni mediji koji izveštavaju nezavisno i koji prikazuju stvari onakvim kako to rade i ostali svetski mediji? Dakle, hronološki gledano, isključivo hronološki gledano, reakcija Rusije nije reakcija, znači zatvaranje ovde medija nije reakcija na zatvaranje Russia Today i Sputnika. To su dva nezavisna događaja prema onome kako je objašnjeno i onako kako se dešavalo. Dakle, prvo su Eho Moskve i TV stanica Dožd upozoreni od zvaničnog regulatornog tela da
puštaju lažne informacije i da ne mogu da nazivaju agresijom i invazijom ono što se zvanično naziva specijalna vojna operacija po zaštiti LNR-a, DNR-a i oslobađanju Ukrajine, a onda su i blokirani od strane tog istog tela. Redakcije su nastavile da rade, TV Dožd do danas, kada su prekinuli program i rekli da na neko vreme neće raditi, nastavili su da rade preko YouTube kanala. Ista stvar je i sa radiostanicom Eho Moskve, ona osnovana 1990. godine, i vlasnik je Gazprom Media. Međutim, prema ugovoru oni su imali nezavisnu uređivačku politiku. Gazprom Media je danas rešio da likvidira radiostanicu. Oni nastavljaju i dalje da YouTube-u i na drugim društvenim mrežama emituju svoj program do daljnjeg. Rekli su da će se žaliti na ovo rešenje, a takođe je prekinula svoj program u smislu emisija. Radiostanica koja se zove Serebrjani Dožd, oni su rekli da će puštati samo muziku i vesti i poručili zvanično da pošto ne mogu da govore istinu, ne žele da prenose laži. I ovakvi mediji, dakle ovo nisu Radio Free Europe ili Voice of America koji se sponzorišu iz neke strane države, mi govorimo ovde o medijima, jedan znači Eha Moskve, vlasnik bio Gazprom Media, a TV stanica Dožd se finansira od donacija i oni su proglašeni inostranim agentom pre, ja mislim, jedno mesec, dva dana. Navodno su donacije dolazile iz inostranstva. Da budete proglašeni stranim agentom, zapravo ne treba puno, treba jedna uplata od bilo gde iz inostranstva. Aleksandra, interesuje me koliko građani Rusije su informisani, odnosno kako oni gledaju na ovu čitavu situaciju. Da li oni imaju informacije o tome da čitav svet gleda na napad Ukrajine kao agresiju Rusije i na koji način se oni informišu? Dakle, građani mogu da se informišu preko državnih medija, preko državnih televizija, koje je naviko da na taj način dobija informacije. On dobija jednu vrstu informacije koja nikako ne korelira, to je neka vrsta paralelnog sveta, dakle, ko isključivo dobija na taj način. Međutim, postoje načini da se dobije i druga vrsta informacije, postoje načini da se dobije zapravo čitava gomila informacija, pa da se onda čovek u njima snalazi šta je tu istina, šta je fake, šta je podmetanje, jer kada govorimo o nekom konfliktu, kao što su i rekli tvoji gosti, propagande je jako puno, a sa modernim tehnologijama ona može da se širi neverovatno brzo. Dakle, vi imate nešto za što vam neko kaže da je stradali civil, ali vi to u stvari ne znate dok ne proverite i dok ne dobijete to iz više izvora. Dakle, ovde postoje Telegram kanali, svi masovno prelaze i ranije su koristili, koji se koriste ne da bi čovek sa čovekom razgovarao toliko koliko da dobija informaciju. Dakle, skoro svi mediji imaju Telegram kanale, oni funkcionišu veoma efikasno, postoje društvene mreže, a takođe YouTube, naravno ovde ima dosta emisija debatnog tipa ili kratkih novosti koje idu preko YouTube kao medijuma. Takođe, građani se informišu i na starinski način, a to je tako što dobiju informaciju od svojih rođaka, prijatelja koji se nalaze na teritoriji Ukrajine, koji tamo rade u bilo kom od tih delova, tako da im i oni prenose one informacije koje oni znaju i svoja neposredna iskustva. Dakle, u suštini, ko želi da sazna i ko želi da dobije punu informaciju, on to može uz neki trud. Hvala ti, Aleksandra. Čuli ste uživo našu reporterku Aleksandru Gotfroa koja se javila uživo iz Moskve. Mi nastavljamo razgovor u studiju. Sa mnom su Željko Bodražić, predsednik NUNS-a i Milena Popović, urednica Istinomera. Pre nego što krenemo da pričamo o priči o medijima o kojoj je pričala Aleksandra, evo, pre 15 minuta stigla je vest da je vlada ograničila cenu gasa bez poskupljenja za potrošače. Interesuje me vaše mišljenje, je li ovo politički potez s obzirom na to da znamo da ugovor sa Rusijom treba da istekne za nekoliko meseci, koji je već produžen u nekom proteklom periodu, dolaze nam izbori, je li to politički potez u ovom trenutku ili vi to vidite kao zaista brigu o svojim građanima? Pitanje za oboje, samo da prokomentarišete.
Pa ova vlast me svaki put demantuje kad pomislim da nešto rade u javnom interesu i zbog brige za građane. Uvijek iza toga se valja neka korist njihova koju žele da izvuku. Naravno da je dobro za građane da cena gasa ne podivlja i da ostane na nekom normalnom nivou, ali ja mislim da je to sada jedna predizborna taktika, poruka, jer ni oni, niko u svetu ne zna koliko će za mjesec dana koštati gas ako se nastave sukobi, tako da je to predizborna poruka, s tim što će građanima dobro doći da i ovaj mjesec ne plaćaju neke visoke račune. E, upravo sam to pitala iz razloga kada pričamo iz ugla medija, način kako izveštavaju o samoj Rusiji, odnosno Ukrajini, da li su zapravo i same naslovnice okrenute ka tome, ka izborima, s obzirom na to da je veliki broj ljudi koji podržavaju Rusiju, koji prosto smatraju Ruse našim bratima i negde neguju Rusiju u sebi. Da li mislite da je to povezano sa predizbornom kampanjom? Dakle, mediji u Srbiji neko se čini da tradicionalno već neguju taj neki proruski narativ i da to nije od juče i nije od izbijanja ove krize. Iako možemo da vidimo da zaista prethodnih dana od početka agresije Rusije na Ukrajinu imamo jednu potpuno divljanje medija jednostranim izveštavanjem. Dakle, veliča se vojna nadmoć Rusije, gradi se kult ličnosti Vladimira Putina u odnosu na veličast njegova odlučnost da se odupre Zapadu i tako dalje. Ono što je zanimljivo je da recimo možemo da u odnosu na jučerašnji dan imamo mediji su makar oni najuticajniji, nekako čini se za nijansu smanjili taj proruski narativ. Zbog Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Možemo da nagađamo sad da li je zbog toga, ali pretpostavljamo da ima veze sa tim. Ali je zanimljivo također da su mediji o toj vesti, zapravo ta vest o glasanju Srbije za rezoluciju Ujedinjenih nacija nisu u velikoj meri izvestili, odnosno to nije bila centralna vest čak na današnjim naslovnim stranama dnevnih novina. A zbog čega? Evo, zbog čega? Zato što to jeste važna vest. Važna je, ali ne na fonu onoga što su prethodnih dana govorili. Tako da je za taj prelom potrebno vremena. Ne može u jednom danu da se desi, mada je kod ovih propagandista sve moguće, ali očigledno se nije moglo preko noći prelomiti i odmah preći na drugu stranu. Tako da je nađen neki mekši pristup, a to je da se konstatuje to u medijima. Nije sakrivena vest, ali nije udarna, a s obzirom na značaj, na pažnju koju je svetska javnost dala toj Generalnoj skupštini, to je prva vest. Naročito zbog činjenice da je Srbija po prvi put glasala za neku rezoluciju koja se kosi sa ruskim interesima i to je samo po sebi kao novinaru, to je najzanimljivija vest tog dana. Da otvara mnoge teme, mnoge debate, to bi svi mediji trebali da rade, ali ovdje imamo jednu mašineriju koja je podeljena, svaki medij ima svoj zadatak, tako da vidite i ovih dana ko je usmeren na koga od neprijatelja od tih tabloida. I sada slušajući Aleksandru, to je ono problem generalni sa nama kako da se očitujemo prema ovoj zabrani Evropske unije spram ruskih medija. Mi imamo posla znači sa zemljom koja je nama po mnogo čemu bliska, ali je duboko nedemokratska zemlja. U Rusiji se novinari ubijaju, nema sudova tim ubicama, nalogodavcima, vlada u mnogo čemu medijski mrak, znamo kroz šta prolaze slobodni i nezavisni profesionalci u Moskvi i drugim ruskim gradovima, ali opet morate da branite pravo svakog građanina da ima što više informacije. Tu se dolazimo u jednu šizofrenu situaciju, vi s jedne strane znate s kim imate posla, a s druge strane opet računajući da je Evropska unija, da je zapadnoevropska civilizacija se uzdigla i postaje primjer drugima baš zbog tih sloboda koje su ne neograničene, ali velike. I vi
morate da nađete suptilnije, normalnije metode kako da pobedite dezinformacije i propagandu. A moram da vas pitam iz ugla struke. Dakle, nemaju ljudi, odnosno nemaju novinari priliku često, odnosno svaki dan da izveštavaju o nekom ratnom sukobu. Možda koliko je važno obratiti pažnju na informacije koje stižu i sa ukrajinske strane i sa ruske strane, recimo konkretno kada se govori o broju žrtava, o napadima, raketiranju, ko je koga savladao, koliko tu treba biti oprezan da prosto se pripazi na ono što danas zovemo fake news, što je zapravo propaganda. Kako naći meru, odnosno kako bi mediji trebalo, da li treba bukvalno svaki izvor koji se pojavi, sada imamo i društvene mreže koje dodatno, verujem da novinarima koliko pomažu, toliko i otežavaju kada je reč o prosto objektivnom izveštavanju. Da, čini se da je ova situacija baš ona situacija kada treba nekako i novinari, i građani uopšte, ali naročito i novinari koji prenose informacije koje sakupe, koje kude, jel te, pa i sa društvenih mreža, da onako dodatno uložu napor, ne bi li proverili svaku informaciju, jer dezinformacija, prosto ovakva kriza, poput ratne krize, poput rata, jeste plodno tlo za širenje dezinformacija koje ovih dana viđamo u zaista nepreglednim količinama, razne vrste dezinformacija od potpuno izmišljenih vesti do manipulacija sadržajem, do izvučenog konteksta, preko montiranih snimaka i fotografija. Ono što smo primetili, recimo, kao jedan novi fenomen koji ranije nismo viđali u velikoj meri, to su dezinformacije o navodnim dezinformacijama. Dakle, optužuje se nekako suprotna strana da lažira određene informacije. Pa smo tako, recimo, imali primer da o navodnom lažiranju CNN-a u ubijenom novinaru, ta vest se pojavila na društvenim mrežama i jako se mnogo proširila, što preko Facebooka, što je preko Twittera. Takođe, imali smo vest koju smo provjeravali, a to je da su neke scene sa snimanja serije poturene kao dezinformacije o tome da Ukrajina lažira žrtve, recimo. Dakle, to je jedan novi fenomen sa kojim se do sada nismo u toj meri susreli. Prosto u ovakvoj situaciji nekako su emocije uzburkane i dosta je lako okliznuti se na nešto što je lažna vest, na nešto što je izmišljeno. Te stoga je svakako savjet nekim svim novinarima da bez obzira na sopstvene stavove, nekako probaju da svaku informaciju mnogo više provere nego što je bilo. A šta raditi u slučaju kada imamo od zvaničnih institucija, od zvaničnika te informacije, već je bilo tih slučajeva da su i neke informacije o samim napadima, o broju poginulih, demantovane, kako tu naći meru s obzirom na to da svaki zvaničnik određene države govori u korist svog naroda? Pa, to je ono što je glavni zadatak novinara, iskusnih novinara. Mi, nažalost, a sada eto, na sreću imamo ljude koji su prošli ratišta naša. Ja sam spadao u generaciju koja pamti početak rata i kada otvorite večernje novosti sa naše strane 91. a tamo Globus ili ne znam koji list iz Zagreba, vidit ćete sve ovo što danas, ovih dana vidite sa ruske i uslovno rečeno ukrajinske ili evropske strane. Znači, mnogo informacija koje su lažne, poluistinite, znači vi ste imali informaciju i svi su prežalili te ukrajinske vojnike na onom ostrvu i ispostavili se da su svi živi. A i predsjednik Ukrajine im je dodelio ordenje već. Znači, treba biti oprezan. Mi imamo dosta ljudi, mi smo i u NUNS-u prošle godine i organizovali sa kolegom Aleksandrom Vasovićem i još je bio kolega Kusovac obuku za ratno reportere i mnogo stvari su polaznici čuli. Nije od ni čudo, s obzirom da je gospodin Vasović uradio intervju sa Zelenskim. Da, i on je i sada tamo i baš zato ga i pominjem. Znači, potrebno je iskustvo, potrebno je hladna glava, potrebno je biti racionalan i realan. Naravno, svako od nas ima neke empatije prema nekome. U ovom slučaju, naravno, su ugroženi ukrajinski civili i pažnja je usmerena ka njima, ali morate se čuvati od ove rusofobije koja je prisutna na svim stranama. Znači, znamo s kim imamo posla, ali opet
to nije ceo narod, to nije to nisu svi ljudi, ne treba generalizovati, a lako se može skliknuti. Pa ne, to vidimo recimo u izveštajima naša Aleksandra koja često priča sa građanima Moskve, jel tamo je već danima, koji stalno isto šalju poruke antiratne, tako da... Da, vidite da oni ne znaju, kao i mi, što 91. mnogi ljudi uopšte nisu znali da se neki gradovi bombarduju zato što su dobijali slike iz naših medija koji su govorili o nekoj humanitarnoj pomoći, o ne znam nija čemu, a u suštini su gradovi bili već razrušeni. Tako i građani Moskve ne znaju zaista šta se dešava u Kijevu, treba... Ali kažem, kao što je Aleksandra rekla, danas mnogo, mnogo platformi postoje i mogu se naći drugi izvori informacija ko hoće. A ovde kod nas je problem, to hoću isto da kažem, meni Russia Today i Sputnik izgledaju kao BBC naspram Happy-a. Znači, Happy je za 10 puta više rusofilski, neodmereni, navijački medij od nekog ruskog medija. Znači, mi imamo u našoj državi problem sa ljudima koji lažu na tone, a sada kad je u pitanju jedan svetski sukob, oni su to primenili na to i stvaraju mržnju prema jednom narodu, nemaju empatije prema žrtvama i zaista ono što je meni jako opasno, to je taj fatalizam koji emituje na sve strane, to je da ispada da pola Srbije navija za nuklearni rat i da navijači se skrivaju iza nekih koreografija gde pokazuju jednom narodu da će se izvršiti u grobljima. Posle se ne znam nija kako vade iz te scene. Znači, mi smo zaista kao društvo, sada je to naša tema, možda će opet doći na naslovne strane kad malo splasne sukob, ali mi smo zaista zagađeno i mnogo čemu zaludelo društvo koje i u ovom momentima pokazuje da smo iracionalni, da oni koji bi trebali u ovom trenutku da vam dostavljaju informacije, da smiruju situaciju, oni još svaki dan pale situaciju i kao da žele svi da zaista počnu da se Amerikanci i Rusi gađaju atomskim bombama. Tema zbog koje smo se ovde našli jeste bilo zapravo da se malo pitamo šta je sa onim drugim temama u medijima. Međutim, i mi smo uspeli ponovo da najviše pričamo zapravo o ovom sukobu zato što je upravo to vest koja je važna i koja je negde zapravo povezana sa svima nama. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i hvala što smo se setili nekih kodeksa i nekih stvari koje se zaista tiču struke. Hvala vam na pozivu. Hvala mnogo. Vi ostanite uz nas, ubrzo smo ponovo sa vama.